Kako ti vidiš vezu sad trenutno Slobe i Lune? Pa Slobe i Luna, ja ih ne znam. Ne moraš i da znaš, samo tačno, kako vidiš dešavanje. Tačno, tako da mislim da, pa ja se nadam da će oni funkcionisati napolje, mada je to teško s obzirom da smo u ovim okolnostima ovde i da su oni preživjeli po priči drugih zadrugara, šta su preživljavali i šta dalje preživljavaju. I ipak mislim da, ali se nadam da će oni napolje to lepo sažeti i istesati, kako se to kaže, da nađu neki još bolji, još možda atraktivniji odnos između njih dvoje. A Teodora i Anđelo? Teodora i Anđelo, mladi su, lepi su, slatki su, meni su zanimljivi i mislim da, pa, neka se potrude. Sara i Vojke? Sara i Vojke?